U današnjem svetu sve nekako traguje za srećom, a ona kao da nam stalno izmiče iz ruku. Čitajući tako naslove na Facebooku, naišla sam na jedan zanimljivi koji kaže 10 naučno potvrđenih činjenica koje će učiniti vaš život srećnijim. I gledajući to i prolazeći kroz naslove, između ostalog to su vežbanje, odmor i druge stvari, naišla sam na jednu interesantnu tačku koja kaže pomaganje drugim ljudima 2 sata nedeljno. Kako to učiniti? Matematika je moj fah, a ono što volim je rad sa decom. I tako smo zajedno sa Adrom spojili lepo i korisno. Adra već neko vreme radi sa decom iz romskog naselja pomažući im da steknu znanje za život. U toku letnjeg raspusta radili smo sa njima na predmetima koji su im bili problematični u prethodnom periodu, ponavljajući i razjašnjavajući stvari koje im nisu bile baš najjasnije. Ova deca su željna znanja. Oni postavljaju pitanja i zahvalni su za svaki odgovor koji dobiju. Svaki njihov osmeh kada shvate nešto novo iz matematike pokazuje mi da ono što radim ima smisla. Svaki napredak koji sam videla meni je značilo da smo korak bliži ostvarenju njihovih snova, a to su lepi snovi. I zato zajedno zašto ne bi učinili da njihovi snovi postanu stvarnost? Usudi se.